Dobar dan. Dobar dan. Da li dolazim u pogrešnu prenicu? Ne, evo ja tu nešto različim. Da dogovorim se to, tako. Pa dobro. Uđite, sad će samo da se malo operim. Matija. Hajde na doručak. Dobro jutro, već. Dobro jutro. Ćeš da jedeš nešto, a? Da? Može. Ajde vidim što ima. Pa i nema bog zna šta. Evo ovo. I dam ti još malo ono. Klasika pašteta pavlaka. Evo ti jogurt. Ko je bio na kafi? Niko bitan. Ajde, uzet ću paštetu. Opet sam loše spavao, imao sam neki košmar. A čuo sam te da drao si se ko jarac. Kako da se ne deram? Šta si sanio? Ne znam, sanjao sam. Svašta sam sanjao, ne mogu ni da se setim. Samo se sećam nekih reči koje su se ponavljale. Donde está el niño? Mislim da je španski. Možda i nije na španskom. Ali ko zna dakle to, možda iz neke serije, možda si čuo. Nemoj da se kjeva zbog toga. Najvjerovatno. Evo, tunjevina ako hoćeš. Zvao me Toški nešto napad ide sa ekipom, pa možda kasnije izađemo. Dobro. Jel ti trebam? Ovdje da se vratim, ne? Dođi dok je dan. Vratit ću se pre mraka. Sigurno. Pozdrav Tošketa. Hoću. I pokrio je Adama. To sam i rekao, pokrio. Stiglo. DJ Black Boras, ja sam nešto da kažem, brate. Što? Ovo je nešto moj brat na YouTube, ono, nešto trenira, zna.
Urde ovo. A to ti burazer, šta? Da, brate. Da vidim. Evo ti, brate. Nema šanse ti ovo, brat. Što bi te lago, brate, ne bi te lago, no sad ću dobiti toga. Ovo ti, brat. A, brate. Da, sam se ne verujem. Što mi ne veruješ, brate? Što radi, bolesti? Ne verujem ti, brat. Ne verujem. Napit ćemo. Ajde. Momci. Sad ti je časno 4, ono. moram ja. Momci, aj pa se vidimo, brate. Vidimo se, brate. Uživajte, čao. Sjebali su mi kafe. Imao sam baš grozan san. Bilo je mračno i neko se vreme ponavljao Donde está el niño, donde está el niño. Šta bre? Donde está el niño. I ti taj svoj španski više. Samo španski slušam, znate. Samo španski. Dobro, reci što hoćeš, ali imam osjećaj da su to bili moji roditelji. I da su možda ipak živi. Ti kod Mihe. To je tebi. Znaš, rekao sam ti onaj Miha. Ne sjećam se, podsjeti. Sve zaboraviš. Ma onaj što komunicira sa mrtvima. Neki tamo klinac iz šume, ali kao znaš šta radi. Sigurno. Da bre, moj tetki je pomogao. Izgubila psa, u starije sve vreme bilo u šupi zatvoren. I on ga je pronašao, a? Da. Samo treba da doneseš nešto od roditelja, šta imaš. Dobro, pitat ću ujaka, sigurno ima nešto. To je odlično, kad možda me odvedeš tamo? Mogu sutra u 2, hoćeš? Da, to bi bilo odlično, ajde. I novac, naravno, to se podrazumeva, da zaboraviš. Ajde. Hvala ti. Ispred tvoje kuće, znaš ona šuma gdje idemo kad prolazimo, znaš? Pored, ali kroz šumu se baš. Super. Vidi, su to? Joj, Pere i Mile. Jesu. A igramo fudbal sa njima, dosta nam je. Ajde, mi loptu. Vojka, idem ja kod Toškita. Okej. Ćao. Ćao. Evo ti telefona. Pa mogu si neku bolju sliku od ove da kažeš. Evo vidiš, put. Skoro kad se stigli, nije toliko dugo kao. Pare i to. Da, odeš. Vidiš, nije toliko dug put kao izgleda. I? Što misliš? Što očekuješ? Naravno. Konačno ti da saznam malo. Toliko dugo čekao da saznam. Samo to ne mislim.
Zdravo, ja sam Matija. Stani, ja se inače ne rukujem sa običnim smrtnicima, ja samo rukujem s mrtvacima. Tako da. Pazi! Moj kuk. Ali znam zašto si došla. Pa inače ovdje samo ko dođe, mora da koji paru, tako da. U redu. Dobro. Pa... Ne diraj to ja! Ostaje se veliki pritisak, ne približavaj se mojim stvarima. Pa ja imaš nešto da mi daš? Da. Da li je slika u redu? A ti šuti. Boginjo moći, usklišći moje molitve. Boginjo moći, usliši moje molitve. Boginjo moći, usliši moje molitve. Osjećam da su tvoji roditelji živi. Znao sam. Znao sam. Hvala ti. Stani. I bi ti teo možda ja tebi sudbino proreknem ili tako nešto. Ne, hvala. Dođi nam opet! To stvarno istina da si vidio njegove roditelje. Šuti. Nisam. Ali dobra vest i dobra para, tako da ćemo uživati. Uskoro ću skupiti, mislim da je baš uskoro, ali ako tako nastave, imat ćemo mi dobru lovu. I tamo ćemo moći kupimo novi Xbox. I ovako sam sreća. Da nisam božanstva. Malo. Ostaje ovo nekako. O gobierno de España, to španska vlada? Jest. I drugi papir. Ovo je sada primjerak za vas.
Ti nisi kod Tošketa? Ne, vratio sam se. Mati je zdrav. Ja sam Mira iz socijalnog. Molim te, sedi, želim nešto da ti saopštim. Ja već jako dugo vodim tvoj slučaj i ovo će sigurno biti veliko iznenađenje za tebe. Tvoji roditelji su živi. Oni žive u Španiji. Znaš, Matija, kada su te dobili, oni su bili jako mladi da bi te podizali, zato su te ostavili ujeku. Međutim, sada oni ispunjavaju sve uslove da brinu o tebi i žele da pređeš sa njima da živiš u Španiji. Je li istina? Dobar dan. Dobar dan. Mi smo završili sve što je bilo potrebno. Ja ću vas nazvati još jednom sledeće nedelje. Doviđenja. Doviđenja. Zdravo. Zdravo. Znači gotovo, a? Da, sve je obavljeno. Pa, mislim da je sad trenutak i da ti se izvinim što je ovako ispalo. Stvarno mi je krivo što se ovako desilo. Htio sam ti kažem davno još, godinama ranije, ali znaš kako to biva sa teškim stvarima kad treba da se kažu. Računaš sve sutra ću, pa onda ujutru, ajde da ne kvarimo početak dana i tako. Dok si trepnuo padne veče, pa se onda kao sutra ćemo jutro pametnije od večeri i tako dan za danom i nikad to ne kažeš na kraju. Ali, eto, ništa, sad znaš sve što je bilo. Šta ti je ovo? Neki poklon od roditelja. Aha. Pa dobro, bit će ti tamo okej. Ali nemoj da me zaboraviš. Nemoj ni uvijek da smetneš s uma. Ovde si kod domaći. Kuća je kod tvoja, dođi kad želiš. Ne možeš da se ne javljaš, ja sam uvek tu. Ali dođi. Vujka. Ipak sam odlučio. Ostaću ovde. A roditelji ću vidjeti vikendom. Ne ideš sad u Španiju? Ne, ostajem ovde. Stvarno? Da. Yes! To sam se nadao da ću čuti. Ton. Ide? 8. scena, 3. put. Akcija. Kamera ide. Kamera 2 ide. Scena 5, 5 i pokušaj. Scena 14. put. Akcija. Kamera 2 ide. Scena 5, 5 i pokušaj. Akcija.
Kako da me se poverovao, si vidio? Si vidio? Znači, carine su.